Dobar dan, kako ste? Stigla je naša nedelja i samo naše vreme da zajedno zdravo mislimo. Kao i uvek, vi, moji pacijenti i ja, samo vaš lekar. Na šta vas asocira ovaj ritam? Ako u ovoj našoj igri zdravih asocijacija dodam još i reč život, onda sam sigurna da znate odgovor. A to je srce. Možda ovo srce malo brže lupa, ali da li znate da samo u toku jednog dana naše srce napravi 115.000 ovakvih otkucaja? I taj otkucaj koji mi čujemo potiče od otvaranja i zatvaranja naših valvula, odnosno srčanih zalistaka koji razdvajaju pretkomore od komore i zahvaljujući kojima krv teče u pravom smeru. A koji je to smer? Dakle, krv koja je ispunjena ugljendioksidom i produktima metabolizma dolazi do desne pretkomore, odatle preko jednog zalistka koji ima tri listića ili koji mi stručno zovemo tri kuspidna valvula, pređe u desnu komoru i odatle ide u pluća gde se odvija razmena gasova. E sad, iz pluća ta krv bogata kiseonikom i hranljivim materijama uđe u levu pretkomoru, preko opet jednog zalistka koji zovemo mitralna valvula prođe u levu komoru i odatle putem aorte i njenih grana ode u sve organe i tkiva tamo gde treba da bude. Srce na ovaj način, dakle tom kontrakcijom i relaksacijom, pumpa oko 7500 litara krvi svakog dana. Zamislite samo, za sve ove funkcije bez kojih nema života, zaduženo je srce koji je organ veličine naše pesnice i težine oko 500 grama. E sad ja ću da vam otkrijem da je srce muškaraca 50 grama teže nego naše žensko srce, ali je zato naše srce za nekoliko otkucaja u minuti brže nego muško. Da li to određuje način na koji ispoljavamo našu ljubav, ja ne bih rekla, ali da sindrom slomljenog srca ne postoji samo u poeziji, već i u kardiologiji, to već mogu da vam kažem. Vreme za vizitu. Bez obzira što neko živi 90 godina, znači ćeš i ti živjeti 90 godina ako živiš kako ne treba. Pušač jesam, moram priznati, neću lagati. Je li imate opravdanje za to što lekari pokušavaju da se distanciraju od ljudskih sudbina? I da li je to nešto što lekar treba da radi? Imam razumevanje za to, ali nemam opravdanje. Nismo imali potrebu da sakrijemo ništa od roditelja i mislim da je to poenta nekako roditeljstva. Književnost je postala književnost bez ideja. I kada nešto ne može, zaista joj uvek objasnim zbog čega. Da li postoji sindrom slomljenog srca? Ili je to samo na papiru? Da, to je baš dobro za kraj, da. Postoji bolji sagovornik od našeg današnjeg gosta na temu srca, ali ne samo iz ugla kardiologije, već i književnosti i kulture. I meni je posebno drago što je danas sa nama u viziti doajen srpske i svetske kardiologije, direktor referentnog pacemaker centra Kliničkog centra Srbije, ali i pisac, pesnik i predsjednik Nacionalne komisije za saradnju sa UNESCO-om, profesor dr. Goran Milašinović. Profesore, dobar dan, dobrodošli i hvala vam na vremenu i na tom što ste mi ispunili želju da budete gost. Hvala vam na pozivu, dobar dan. Hajde da krenemo, da započnemo razgovor sa bolestima srca, a onda da ga završimo sa onim što je hrana i za srce i za dušu, a to je ovaj drugi deo vašeg zanimanja. Proteklu godinu nam je obeležila pandemija, koronavirus i tu je bilo dosta polemika kakav efekat sam COVID daje na srce i na srčani mišić. Šta do sada znamo na tu temu? Malo znamo. Mislim da smo još uvijek u fazi ispitivanja i da ćemo prava znanja imati tek kad prođe sve. Mi smo videli da se pojavljuje neka vrsta upale srčanog mišića kod malog broja osoba i odranije smo znali da virusi mogu da naprave miokarditis, upalu srčanog mišića, to smo videli i ovde, ali nismo sigurni da li je isti mehanizam, da li je to direktno oštećenje ćelije virusom ili postoji ta sklonost trombozi koja je evidentna, pa onda i tromboza malih krvnih sudova koja takođe može prouzrokovati upalu srčanog mišića. Vidjet ćemo, čini mi se da je tek pred nama i iskustvo sa virusima i epidemijama, pandemijama, svim. I ako imamo nešto da naučimo iz ove pandemije, jeste to da smo dobili, hvala Bogu, jednu vrlo brzo aktivnu vakcinu. Dakle, da danas čovečanstvo može da napravi vakcinu u dve nedelje kad identifikuje genom. To je, mislim, jedna od glavnih dobrobiti ako je nešto dobro u ovoj pandemiji. A druga je ta da se videlo da ukoliko u nekoj državi ne funkcioniše javno zdravstvo, da se događaju katastrofe. U onim državama ili regijama gde su
isključivo zdravstvo bilo oslonjeno na privatnu praksu ili privatni sistem, kao što je, na primjer, Lombardija u Italiji, koja je bila eksperimentalni deo Italije u vezi sa privatnim zdravstvom. Pokazalo se da domovi starih, da starački domovi kojima nema adekvatne medicinske nege nisu pogodni za pandemije, a to je ono na što privatni sistem jeste računao. Da osobe koje su stare, koje imaju staračke bolesti, budu lečeni i tretirani preko tih sistema starih. Da, što se nije pokazalo. Pokazalo se to nije dobro i da svaka država zapravo mora da ima neki odnos prema državnom zdravstvu takav da štiti tu staru populaciju koja je osjetljiva, da štiti, da pravi opšte bolnice, da ima mesta da se reaguje na vreme kada se ovakve katastrofe dogode. A drugo, mi znamo od 2007. godine, od SARS-1, da ima 40 vrsta ovakvih virusa koji su populaciji ptica u tom bazenu jugoistočne Azije, koji prete da pređu na ljudsko telo zbog načina danas života i pravilja novo hrane. Tako da mislim da u budućnosti ćemo se sretati sa ovim virusima. Veoma je dobro da ponesemo neka pozitivna iskustva kako se s njima boriti u budućnosti. Da, e sad, sam virus, ja ću vas samo još na kratko vratiti, on nema kao recimo virusi za koje znamo, Coxsackie, to do sada studije nisu pokazale, bar koliko sam ja pratila, da on ima afinitet samo za srčani mišić. Ne, zato kažem, mi nismo sasvim sigurni kako on deluje. Coxsackie virus imaju afinitet više za srce nego za druge organe, ali oni daju klasične virusne upale i drugih organa. Međutim, ovaj ne. Zbog toga nam trebaju ispitivanja koja će biti randomizowana, ciljana, koja će biti naučna istraživanja. Mi sad gledamo zapravo epidemiološki, mi gledamo post festum, analiziramo podatke na osnovu toga. Pre svega imamo veliki problem zato što nije moguće napraviti u ovim uslovima patohistološke analize, obdukcije pacijenata iz kojih je moguće vidjeti. Nažalost, medicina tako uči, učila je kroz vekove. U tom slučaju nije moguće i bit će nam duži put da bismo imali neke čvrste stavove. Ali za sada vidimo da neke osobe mogu da obole od upale srčanog mišića, da nam dođu sa određenim aritmijama, sa znakovima zamora, malaksalosti, da onda vidimo perikardne izlive oko srca, vidimo upale srčanog mišića i da moraju se tretiraju kao sve upale. Ni liječenje nije posebno specifično. To je lečenje kao za sve miokarditis. Koji je vaš savjet osobama koje su imale COVID za koji su imale COVID, određenu, ajde da kažemo, ne tešku kliničku sliku, recimo ova mlađa populacija. Koji je vaš savjet u smislu njihovog ponašanja po pitanju fizičke aktivnosti i povratku normalu? I šta je crvena lampica da pacijenti odu na kardiološki pregled nakon preležanog COVID? Pa mislim da svakako ne treba praviti paniku od svega toga. Ne dobijaju svi. Mi u ovom trenutku čak ne znamo ni koji je procenat oni koji će to imati, pa da imamo neku opštu sliku. Dakle, ne dobijaju svi i mislim da ne treba da svako ko je preležao COVID ide kod kardiologa da bi pregledao srce ili svako da ide magnetnu rezonancu, najskuplji mogući pregled. Nego treba pažljivo monitorisati svoje simptome. Posle COVID-a vidjelo se da je taj period oporavka opšti posle velike virusne infekcije. Mi znamo da to i grip pravi, veliku infekciju koju treba nekad oporavak i mjesec dana da bude. Ovdje je reč i o upalama pluća, dakle dodatno, što inače 2 do 3 mjeseca oporavka i bez ovog virusa. Kad to sve uzmete u obzir, imate period od 3 do 6 mjeseci rekonvalescencije. U tom periodu, ukoliko se pojavi neki simptom koji ranije nije postojao, a upućuje na srce, poput neobjašnjivog zamora, većeg nego što je to bilo ranije, dakle neki simptom koji upućuje na srce u smislu preskakanja, lupanja srca, dakle neki simptoma, onda svakako treba napraviti rutinski kardiološki pregled, na osnovu koga se ne može reći da li neko ima miokarditis ili nema, ali se može postaviti sumnja da ima, a onda s dodatnim analizom u ovom trenutku nemamo drugi način sem magnetne rezonance da ustanovimo da li neko ima aktivni miokarditis ili nema, da se postavi konačna dijagnoza. Ali to ne znači da svi treba da idu. Niti je dobro, niti može zdravstveni sistem da izdrži da sada svako hoće sebe da proveri. Imao sam COVID, da vidim da li sam nešto imao na srcu. Posebno ukoliko nemate gobe i nema razloga za tim. Apsolutno. A što se tiče fizičke aktivnosti, tu savjetujete da isto u tom periodu rekonvalescencija ona bude redukovanija? Pa oni koji su prebolili ozbiljnu virusnu infekciju i da hoće, ne mogu da se bave nekim fizičkim naporom. Naravno da forsiranje ni tada, ali nikada nije dobro i da nikada ne treba raditi preko svojih limita. A kada je reč o nekom posebnom vraćanju u aktivnost kod onih koji su imali miokarditis ili kod kojih je detektovano oboljenje srca, tu je minimalno 3 do 6 mjeseci mirovanja. To mirovanje nije apsolutno mirovanje u postelji, ali pošteda od svakih fizičkih napora koji su veći. Dakle, vi možda šetate, ali mirnim tempom, ne sad forsirano šetanje, a naročito ne sport ili pogotovo ne neki ekstremni sportovi. Dakle, sve ono što nam ubrza puls više nego što tako treba je, tako treba je. Da ga... Svako ubrzavanje pulsa u stanju upale vodi opasnost od srčanog zastoja.
E sad, hoću da vas pitam još jedan paradoks koji se nekako nametnuo tokom ove pandemije. Vi ste pomenuli i generalno i javno zdravstvo i brigu o starim. I postoji jedan paradoks da se nama životni vek produžava, ali da kada pogledamo, mladi ljudi češće umiru. Da, to je... Čemu plaćamo taj danak? Da, to ste odlično primetili. Da, jeste, to je dakle, jedan paradoks koji mi vidimo u kardiovaskularnoj patologiji naročito. A to je da imate danas osobe koje žive 90 godina, potpuno normalno funkcionišu i preko 90 godina, a da istovremeno srećemo, na primjer, infarkte ili ozbiljna oboljenja srčanog mišića kod nekog koji ima 30 godina ili čak i manje godina. Odgovor je, to je taj paradoks koji svi vidimo, ali odgovor jedino može biti u tome da je način života promenio faktore rizika i da zapravo sve više ima osoba u mladim godinama dijabetes zato što se loše hrane, ne samo to što imaju gen problematičan, sve više osoba se izlaže ekstremnim naporima koji su mentalni i fizički napori u ostvarenju svojih ambicija, ne samo sport, nego i druge stvari. Onda sve drugi otrovi, dakle pušenje, dakle, droge, nespavanje u želji za što većom materijalnom dobiti i ambicijama. Sve to pravi da se u mladim godinama razvijaju faktori rizika, u veoma mladim godinama, što ranije nismo videli, faktori rizika za bolesti srca, kao što je, na primjer, hipertenzija ili dijabetes. Da. I neko dobije vrlo mlad visok pritisak, da ne živi kako živi, da ne živi u vremenu u kome živi, dobio bi to sa 50 ili 60 godina, sad dobija sa 20-30. I onda, naravno, budući da je mlad, zanemaruje svoje simptome najčešće i takvi upravo najviše stradaju. Dakle, možemo da objasnimo zašto se umire i u mladim godinama danas od bolesti koje su nekad bile tradicionalno rezervisane za stare, a istovremeno se dugo i živi. Vi danas imate fenomen da, zahvaljujući u kardiovaskularnoj medicini, zahvaljujući novim sredstvima, stentovima, pacemakerima, možemo da produžimo vek onom koji ima biološki, na primjer, vek 60 godina, kada se ateroskleroza krvnih sudova, koja nikako nije čudo u tim godinama, bi završila život nečiji biološki, ugradnjom stenta i ugradnjom pacemakera, pružavamo život na 90 godina. Da, i onda je zapravo život zavisno. Da, što je sjajno. Ili nove operacije aorte, na primjer, stenoza aorte, skleroza aorte, koja je normalna, danas može se rešava kateterom i danas neko bez operativnog rizika kateterom ima rešen problem sa aortnom sklerozom, koja je također normalna i produži svoj životni vek za 20 godina. Da. I danas imate osobe koje imaju 90 godina, ali imaju stentove od svoje 70. i pacemaker od svoje 60. godine. I potpuno normalno žive. Potpuno normalno funkcionišu, da. Stvaraju, uživaju u životu, kreativni su. Da. I to je taj fenomen savremene medicine gde imamo zaista jedno ogromne uspehe, a istovremeno smo suočeni sa sve većim faktorima rizika u mladim godinama. I zato je prevencija jednako važna kao stent. To sam trgla. Činjenica dakle, što mi je... podrazumevamo zdravlje. I čini mi se da ova pandemija na trenutak nas je trgla, ali mislim da smo se ponovo opet nekako... Pa evo emisije poput vaše. To je dakle, to su emisije, odnosno to je način na koji se uopšte po populaciji približavaju opasnosti. I zapravo upozorava da bez obzira što neko živi 90 godina, znači ćeš i ti živjeti 90 godina ako živiš kako ne treba. Tačno, genetika je samo 30%, a ostalo su nažalost naše navike i u suštini ljude treba edukovati, ni ne plašiti ih, a opet ponuditi im da znaju da postoji rešenje. Tačno. E sad, hoću da vas pitam i u kom pravcu ide onda sve ovo što je tehnologija donela, u kom pravcu onda ide kardiologija u budućnosti. Negde kad pogledam sve ovo što se dešavalo sa pandemijom, budućnost što se tiče mentalnog zdravlja, nekako čini mi se, bar ova bliska budućnost neće biti baš toliko sjajna, jer posttraumatski stresni događaj je nešto što prati ovakvo stanje u kom smo se našli, nažalost. Tek ćemo da vidimo. Jeste, tek ćemo da vidimo kakve će to posljedice da ostavi. A kakva je po vama budućnost kardiologije? Ja sam u nekoliko iznenađen. Mislio sam da će se budućnost kardiologije brže razvijati. Tehnološka sredstva su nam omogućila od 60. godina. Zapravo, medicina je u kardiologiji počela da se menja drastično od kad je izmišljen televizor. Dakle, negde od kraja 60. godina, 58. godine je zapravo 55. Prvi pacemaker je ugrađen 58. Prvi pacemaker je 58. ali i televizor. Pacijent je nadživeo lekara, tako? Tako, nekoliko svojih lekara, samo jednog. A ideja je bila zapravo, mogućnost je bila tranzistor. Mogli ste da struju. Ideja u pacemakeru je postala 200 godina. Imate srčane struje koje ne funkcionišu, lekari su setili pre 200 godina, treba staviti mehaničko, dakle, treba zameniti tu struju nekom drugom strujom. Ali kako napraviti da ima da struju sabijete, da je kondenzujete, trebao je transformator i kondenzator, mali kondenzator. I to je, kad je to napravljeno, a to je trebalo i za televiziju, napravljen i prvi pacemaker. I mi smo onda vidjeli da se medicina razvija tih 40 godina 20. veka, drugi da se razvija u veoma direktnom skladu sa tehnologijom.
Kako je tehnologija išla bolje i dalje, tako smo dobijali i bolje slike u dijagnostici, tako smo i bili efikasniji u imitiranju prirode. Dakle, ideja je bila da kad nešto ne valja u organizmu, treba napraviti mašinu koja će to zameniti. Ne funkcioniše u bubrezi, treba napraviti veštački bubreg. Ne funkcioniše srce, treba napraviti veštačko srce, po znacima navoda. Da. Dakle, ideja je bila da se nekom tehnološkom napravom zameni bolesni organ. Bolest. Ja sam mislio da će 21. vek doneti novu filozofiju, a to je ne više korišćenje drugih mašina, nego ćelija. Pojavile su se ideje, dakle, pojavile su se ideje da je moguće napraviti jedan eksperiment koji je frankenštajnski zapravo, ali vi ako imate bolesni organ, ubacujete multipotentnu ćeliju koja može da se razvije u zdrav organ. Jeste. I dakle, dobili ste što ste želeli. Novu jetru, novo srce, nova pluća. Dakle, nešto što je zapravo ideal medicine. Dobili ste. To je produženje. Ne znači da će taj čovjek duže živjeti, jer proces ateroskleroze je nezavisan od organa. Ali je to bila neka nova filozofija medicine koja bi bila novi pristup. Pokazalo se da su svi prvi radovi, svi prvi eksperimenti bili loši. Mm-hmm. Da vi ubacite ćeliju, ćelija raste, pravi vam srce, a vam napravi tumor na srcu umjesto zdravog tkiva. I onda je sve to vraćeno na, i dalje na životinske eksperimente i sad smo u fazi još uvijek eksperimenata, pokušavanja, poboljšanja. Što znači da je medicina 21. veka u kojoj se živimo još uvijek medicina 20. veka, druge polovine 20. veka. Znači još uvijek nismo medicinski ono što, preš. E sad, naravno, ne može medicina da stoji, ili progres ne može da stoji. Čovjek, mozak je previše nestrpljiv da bi staje u mestu. I onda se sada pribegava minijaturizaciji. A to znači ako smo imali mašinu koja je bila 200 grama, mi smo se zvali da napravimo mašinu od 2 grama. I sad naravno da nije isto 2 grama ili 200 grama ljudskom telu. Jest. I napredak medicine u kardiologiji jeste da smo dobili sve manje, sve savršenije mašine koje je moguće s kateterom staviti, izbjegavamo hirurgiju gdje god je moguće, sve kateterom radimo. Dakle, moguće je plasirati i pacemaker na koji je danas mikronski, dakle 2 grama u srce. To je ono što je jedan bakum između medicine ćelija i medicine mašina. Dakle, da. Mašine, ali minijaturne mašine. Savršene mašine. To bi bio neki put. I čini mi se da se u tom nekom naučnom trenutku i tehnološkom nalazimo sada, da će to potrebati, predviđenja su još jedno 20-30 godina. Da, pre nego što ćelije dođu na scenu. Jeste, ozbiljan je period. E sad, moram i ovu vašu drugu stranu, prvo moram da vas pitam kakav je to osjećaj kada vi imate, hajde da kažem, nečije srce na dlanu i tom spravom od 2 grama čovjeku date još 30 godina života. Pa, osjećaj je slavan onog trenutka kada imate pred sobom nečiju ljudsku zahvalnost. Mislim da onog trenutka, naravno, je materijalna ljudsku zahvalnost. Kada vi funkcionišete tako što tim nekim drastičnim, previše naturalnim stvarima, kao što je nečije srce, kao što kažete, ili krv, ili bilo šta drugo, zapravo sa tim čovjek ne može da komunicira. To vam je deo posla. To je nešto što je zidaru cigla. Da. Ali za tog čovjeka to nije cigla, nego je njegov život. I dakle, vi komunicirate sa njegovim životom, mentalno komunicirate sa životom. I ta vrsta neke vrste empatije, ta vrsta transcendencije mentalne je, čini mi se, glavna stvar za svakog lekara. I onog trenutka kada bilo koji posao koji deluje da je drastičan, radite s idejom da ćete nekom pomoći, da će taj za to živjeti ili imati bolji kvalitet života, ili ste mu dali nadu za sve to, nekad nije naravno moguće pomoći, ali je moguće uvek uliti nadu, onda mi se čini da imate jednu vrstu satisfakcije, jednu vrstu ispunjenosti duhovne vašim zanimanjem. Ja to nisam znao kad sam upisio medicinu, moram da priznam. Mene medicini preukla ta jedna vrsta racionalnosti medicine. Mm-hmm. Ali budući da u mojoj porodici nije bilo lekara, pa nisam imao od koga to da vidim. Međutim, sa bavljenim medicinom sam došao do zaključka da je to zapravo ta droga u medicini. Da to kad vi vidite tu jednu nematerijalnu zahvalnost pacijenta, kad vi vidite jednu iskrenu, istinsku zahvalnost nekoga kome ste pomogli, onda imate osjećaj ispunjenja. Onda imate osjećaj da vi radite posao koji ima svoj smisao. Je li vam to onda inspiracija i u stvaranju vaših dela? Znam da pa ste književnost ušli pre medicine. Da, naravno. Ne mogu da kažem da mi je medicina bilo koji način inspiracija za književnost. Književnost određuju ideje i nepoštovanje nekog estetskog postupka, zapravo dve stvari. Čovjek mora da ima ideje, zato pisac može da bude svako.
možda bude i sudija i lekar i onaj koji je završio književnost i advokat i bilo ko drugi, upravo zato što ga određuju postojanje ili nepostojanje. Ili imate ideje ili ih nemate. To vas ne može da nauči jedan fakultet. To jeste. A poštovanje određenog estetskog postupka jeste nešto što se uči, ali ono je mnogo više zavisno od toga koliko ste vi knjiga pročitali, nego od toga da ste formalno završili fakultet koji vas uči stilskim figurama. Zbog toga mislim da, bar i u mom slučaju, medicina nema puno veze, direktne bar veze. Medicina možda ima neke veze sa književnošću. Ako bi tražili neku vezu, baš tražili... To bi bila psihologija možda? Da, to bi bila neka vrsta rane transcendencije u psihologiju. Dakle, lekar kao i pisac mora da transcedira, mora da osjeća drugog čoveka, mora da ima to shvatanje da ljudi imaju emocije. Dakle, nešto antiautistično, dakle, nešto što je... E, ali sad kod emocije hoću nešto da vas pitam. Pišete o lekarima često i u par intervjua ste pomenuli i Bulgakova i beleške mladog lekara. I uopšte kako izgleda put lekara koji se prvo suočava sa onako jednom sirovom naturalnošću, potom ide to suočavanje sa bolešću koja je onesposobljavajuća, bolnica koja je negde onako jedan trenutak gubitka dostojanstva i ta potreba lekara da se distanciraju od ljudskih sudbina da bi na neki način sebe, hajde da kažem, sačuvali. Ja moram da kažem da ja to kao lekar nisam nikad uspela. Znam da i vi niste neko ko se distancira od ljudskih sudbina. I znam da ste sad u vreme korone pisali o empatiji, ali... U vašim romanima vi se bavite empatijom i mnogo pre toga, i kroz slučaj Vinča i Rascepe. Je li imate opravdanje za to što lekari pokušavaju da se distanciraju od ljudskih sudbina? I da li je to nešto što lekar treba da radi? Imam razumevanje za to, ali nemam opravdanje. Ja ne mislim da je to dobar lekar. Bez obzira koliko je vešt neki lekar, ukoliko nema taj empatijski deo, nikad ne može biti dobar lekar. Zato što je ta vrsta komunikacije sa pacijentom od presudnog značaja. Pazite, vi u bolesti, koja rekli ste sami, jeste najveće poniženje koje postoji. Znači, ne postoji veći gubitak dostojanstva od bolesti. Tako. I vi u tome da pristupate lekaru i tražite od lekara čoveka kojem dajete najveće poverenje koje je moguće. Dajte mu svoje telo. Jeste. Dajući njemu svoje telo život. U ruku, vi mu uskazujete. I naravno da neko kome ste takvo poverenje očekuje od vas saosećanje. Yes. Ako vi to ne pružite, on se osjeća prevaren. I koliko god da ste vi vešti, taj osjećaj, gorak osjećaj, znate, on je dobar, možda lekar, nešto priča, ali ne mogu s njim da napravim komunikaciju, ne mogu sa njim. To je to. Dakle, to je jedno trajno nezadovoljstvo. Razumevanje za to jeste najteže je dati svoju dušu. Naravno da se lekari brane. Ja to razumem. Ne opravdam, ali razumem. Zato što je najteže upravo to. Mnogo je lakše nekoga operisati, mnogo je lakše nekom propisati u tabletu, a ne gledati ga u oči istovremeno, ne razmišljati kako se on osjeća, nego saosećati, nego imati potrebu da tom čoveku pomogneš i na toj duhovnoj, mentalnoj, emotivnoj strani. To zahteva strašnu energiju. I naravno, svaki čovek ima limit svoje energije. Vi ne možete sebe da dajete beskrajno, ne možete svakom da se dajete, morate da se branite. Ali onaj koji ima amputirana osjećanja, on je suštinski krivac. Ne postoje osobe. Naravno, onaj koji je prezasićen pa se brani od toga je manje kriv ili nije opšte kriv. Međutim, onaj koji je amputiran osjećanja, koji ima autističan odnos prema, koji uopšte nije svestan da drugi ljudi imaju emocije. I da pate. Apsolutno. Koji svoj posao doživljava kao neki inženjer medicine. kao neki prosti zanatlija svog posla, u poslu koji ne sme da bude zanatlijski, samo zanatlijski, taj zavutao, kao što ste rekli. Da. E sad, ne mogu, a da vas ne pitam, pa mislim, meni je i vaš roman Slučaj Vinča, to je interesantan u svakom pogledu, jer je obavljena prva transplantacija, jer se desilo to što se desilo, ali meni je onako... srž romana to da su Francuzi nepoznatim Srbima donirali koštanu srž. Ja sam bio isto, potpuno istom stvari impresioniran kao i vi.
Kad sam pročitao tu informaciju, više ne znam kada je to bilo, u vezi sa tim tekstovima, slučaj Vinči sam je već 10 godina radio nekoliko romana i nekoliko raznih napisa, ja sam također kao i bio potpuno fasciniran. Jer vi imate jednu vrstu humanosti koja je očekivana. To je kad idete putem i sada u reci se neko davi, a vi znate da plivate, iskočite da mu pomognete, uvek kalkulišete, pa dobro, ako mu ne pomognem, sebe ću spasiti ili ja znam da plivam. Ali ako ne umete da plivate, a skočite, ta vrsta humanosti je posebna. Humanost, to su radili Francuzi. Dakle, Francuzima su rekli njihovi lekari... Reč je o našim naučnicima, da gledacima bude jasno, koji su ozračeni radeći na atomskoj bombi u Vinči i završili su u Francuskoj na lečenju. Poznati ili malo poznati, ali su svi na neki način imaju informaciju o slučaju 58. godine, kad je grupa naučnika iz Vinče dobila radijacionu bolest i prebačena u Pariz na lečenje. I oni su umirali, bili suočeni sa umiranjem od radijacione bolesti, a onda im se nekoliko Francuza, običnih ljudi, našlo tako što upravo na ovaj način je dalo koštano srž, iako su njihovi lekari, Mate, pred svih, rekli da oni ne mogu da im garantuju da će vađenje koštane srži 58. godine, kad se zaista o tome ništa nije znalo, to jeste prva transplantacija u svetu, da ne mogu da im garantuju da će preživeti. I sad imate domaćicu, automehaničara, mornara, službenika osiguravajućeg društva i kažu ja pristajem. A to su ljudi kojima žena, deca, supružnici kažu si lud, nemoj to raditi, pa to su nepoznati ljudi iza gvozdene zavese, kakva Jugoslavija, kako... Pa to, ajde da to radiš za svog brata, za svoju sestru, pa ali nepoznati ljudi. I uprko svemu tome oni vi su tu vidite radili. Da su ti ljudi, i ako biste očekivali takvu vanserijsku humanost, vi biste očekivali od nekih visoko prosvećenih ljudi, profesora univerziteta, umetnika ili tako dalje. Ne, to su najobičniji ljudi. Vidjelo se po njihovom ponašanju posle transplantacije. Oni nisu tražili nikakve zasluge, nikakve lente za zahvalnosti. Niko za njih nije znao. Nekim slučajem se o tom zapravo i nije znalo. Ja sam ga zbog toga i nazvao slučaj Vinča, upravo zbog toga što je on neki način... O njemu o tome čak nije ni pisano da je bila prva transplantacija. Tako je, tako je. Da. Strašno je to interesantno. Čini mi se da u ovoj pandemiji smo pokazali da nam u suštini empatija fali ne samo u medicini, nego generalno, gde su mladi nisu vodili računa o starijima i tako. Mislim da nam treba. Pa imate ovu situaciju sa vakcinama, mislim da je o tom isto važno reći. Imate jednu grupu, naravno postoji tu u onih antivaksera, postoje ljudi koji imaju tu filozofiju Empedokla, jako su ubeđeni u svoje mišljenje i skočili bi u vulkan, pa bez obzira šta će im se dogoditi. Ali to je najmanji broj. Najveći broj su kalkulanti. Najveći broj su kukavice zapravo. Oni koji kažu, ma nek se drugi vakcinišu, pa ću ja imati koristi od toga. Dakle, ne da postoji nedostatak empatije, nego jedna visoko izražena sebičnost. Znači, nije vakcinacija danas stvar sebe. Danas je vakcinacija stvar sveta, svih ljudi. Vi morate da imate amputirano apsolutno osjećanja prema bilo kom čovjeku ako neće se vakcinišati. Pod uslovom da niste ozbiljno kontraindikovani. Ali to je strašno mali broj. To su neke medicinske indikacije koje su, jeste. E sad, moram da vas pitam i kakav je položaj lekara pisca? Vi ste neko ko je svestran, ali mislim da se u našem društvu često svestranost onako nekada i kritikuje neopravdano. To je stara bolest i stari sindrom. Žika Pavlović mi je govorio da mu nikad nisu opraštali to što je reditelj kao piscu i obrnuto. Kad je Njegoš umro, sad ja se upoređujem sa velikim imenima, ali nisam za upoređivanje sa njima, samo se sećam njihovih reči. Kad je Njegoš umro, onda je njegov sekretar rekao, mislim da bi puno više uradio za crkvene stvari da nije pisao. A drugi su rekli, taj ništa nikad nije uradio zato što se bavio samo crkvenim stvarima, ništa nije u književnosti napravio, samo napravio. Svetu se ne može ugoditi. Tako da, mislim da je to nešto što prati sve ljude koji se bave sa... Ovdje je reč zapravo ne o dva zanimanja. Ovdje je reč o nečemu što vi ne možete da birate. Vi imate i sami ste primetili kad neko ima tu potrebu za pisanjem, kad ima potrebu za... Kad prosto ga ideje ga teraju da ih na neki način oblikuje, onda to samo od sebe izlazi. Vidite, ne možete tome suprotstaviti. Naravno da postoji jako puno osoba koje imaju ideje, a nikad ništa ne napišu. I obrnuto, što je loše, jako puno ljudi koji pišu nemaju nikakve ideje. Da. I tu vam je ta skribomanija je zapravo moguća u postmodernu, u 20. veku. Nije bila premoguća. Ali u 20. veku, kad je nastala postmoderna, kad je ta opsednutost jezikom postala, 80. godina, mi smo vidjeli da od Sosira do na primjer, Jose Saramaga, naš
Pavić, to isto, je bila ideja da se da je sve rečeno u književnosti i da treba sad samo naći drugi jezik, druge reči. Treba na drugi način, dakle stilom samo, praviti književnost. I književnost je postala književnost bez ideja. Vi u 20. veku imate bezbroj knjiga gde čitate i završite čitanje, ne znate šta ste čitali. To se i ne znate, i ne znate, ne znate zašto ste čitali. Ne znate čemu to služi. Niti vas nosi, niti vam pomaže, niti vam otvara svetove. Književnost se čita upravo zato da biste vi razmišljali dok čitate. Da biste prestali da čitate u trenutku i da bi vam misli odlutale. To je razlog zašto čitamo. Književnost nikad ne bi nastala da, vas da ne postoji... na razmišljanje. Tako je. Književnost nikad ne bi nastala da u čoveku ne postoji potreba za prenošenje misli. Kad bi čovjek bio biće koje kad mu se stvori misle ostane u glavi, nikad književnost ne bi bilo. Ali ljudsko biće je napravljeno kao biće koji, kad mu se stvori misao, ima potrebu da tu misao nekom saopšti. Yes. Ima potrebu da komunicira. I zato je nastala književnost. A kad vi pročitate knjigu u kom tog nema, vi niste dobili tu misao, a onda imate upravo to. Dakle, jednu bezizlaznost. Imate zapravo književnost bez svoje svrhe. Da, što je u suštini potpuno pogrešno. E sad, vi ste, vaša ljubav, čak mislim, ne, ako grešim, ispravite me, i veća od medicine je bila arhitektura. I negde čini mi se da ste kroz vaš angažman u UNESCO spojili sve što ste u životu nekako i hteli i gde vas je put vodio i bez neke vaše volje. Kako mi gledamo na UNESCO, kako UNESCO gleda na nas i koliko smo svesni i koliko je važno očuvanje te kulturne baštine? Evo, odlično ste primetili zapravo da je tu dvostruki problem. A to je da i problem je to kako mi gledamo na UNESCO, a obrnuto kako UNESCO gleda na nas. To nije isto. Mi gledamo na UNESCO, nažalost, samo iz ugla politike. Mi gledamo na UNESCO kao njegovu važnost onda kad nam neka politička pitanja, kao što u ovom slučaju Kosovo i Metohija, rešava ili nam ne rešava. I u vezi sa tim, ako smo zadovoljni, kažemo UNESCO je fenomenalan, a ako nismo zadovoljni, treba da izađemo iz UNESCO, šta će nam UNESCO? To je, dakle, jedan potpuno pogrešan pristup, jer je UNESCO jedna od zadnjih savesti čovečanstva i jedna od organizacija, prvo jedina agencija Ujedinjenih nacija koja se bavi nečem što je pozitivna globalizacija. Ujedinjenjem, to je suprotno od postmoderne. U postmoderu postoji ta ideja melting pota. Dakle, nema kulture, sve smo poništili i stvaramo jednu novu Coca-Cola civilizaciju, tako je, kulturu, koja je zapravo ništa, pomešano sve i to je u skladu sa potrošačkim životom, liberalnim idejama, ekonomije i tako dalje i tako dalje. UNESCO nije to. UNESCO je zapravo jedan patchwork raznih kultura u svom originalnom obliku. Dakle, ono što je bilo pre 2500 godina, što je bilo pre 200 godina i danas, u tom istom i uslove da bude u originalnom obliku. Evo, mi nismo, na primjer, nikada mogli da upišemo Lepenski vir na svetsku listu baštine. Đerdap kao geopark. Da. Kao geopark. Ali Lepenski vir na svetsku listu baštine kulture nikad nismo, samo zato što je izgradnjom hidroelektrane premešteno originalno mesto. Dakle, neko je morao da uzme sada elektrana napravljena sve te artefakte i da ih prenese i napravi muzej. Mislim, imamo muzej Lepenskog vira, a nemamo Lepenski vir. Da. Vidite, to je to razmišljanje unapred. Da ta vrsta zapravo nekog vrsta kulturnog identiteta koji je neobično važan za nacionalni, pogotovo u današnje vreme kad je nacionalni identitet u uskoj vezi sa nacionalizmom. Dakle, kulturni identitet je jedna vrsta izlaza kako ćete vi ostvariti vaš patriotizam, ljubav prema zajednici, prema svom narodu na jedan civilizovan, a uzvišen način. To je upravo kultura. Mi to, na primjer, smo propustili u mnogim segmentima. U baštini nekulturnih materijalnih dobara mi smo 2015. godine imali upisano samo jedno dobro. Sad imamo četiri i bit će pet. U isto vreme, dakle... Čestitam vam na tom. U isto vreme, pazite, 2015. godine, u isto vreme je Hrvatska imala 17 upisa. A ta konvencija je potpisana 2003. godine, uopšte u svetu. Dakle, nije rat kriv. Nego naša zapravo odnos koji je potpuno indiferentan prema kulturi. Da. A mislim da je jako dobro vreme i ja osjećam da na neki način, bar u nekoj novoj generaciji, zanimanje prema kulturi jeste jedan izlaz kako da se ostvari patriotizam na jedan produhovljen način. Dakle, kako voleti svoju zemlju, svoju državu i svoj narod, a da to ne bude ratom, da to ne bude ratnim pokličima, da to ne bude politikom, nego da bude nečim što je zapravo svoj kulturni identitet. Pa na najlepši mogući način, kulturom. I kultura je dobra i za zdravlje i za nacionalni identitet. A sad za kraj moram da vas pitam iz ugla kardiologa, ali i neko ko se bavi kulturom i pisanjem, da li postoji sindrom slomljenog srca?
Ili je to da, samo na papiru? Da, to je baš dobro za kraj. Da. Pa znate, to u stvari upotpunjuje vaše dve diskusije, obje diskusije. Jedna je o medicini, a druga je o nemedicini. Dakle, kada je u medicini rečeno, zaista postoji sindrom slomljenog srca. Dakle, suviše mnogo emocija... To malo ljudi zna. Da, tako suviše je. Mnogo emocija može da napravi bolesno srce i, nažalost, da napravi... Pa neretko se i govorilo se uvek umro od sreće. Yes. Dakle, to su takve stvari. Preveliki adrenalin može apsolutno da razboli srce. Danas imamo taj entitet, ima svoje ime. Ali istovremeno, puno važnija stvar je ova druga stvar, a to je da jedna misa koja je možda također dobra za kraj, kada su Derridu pitali koji je lek za postmodernu, kako izbeći sad te ogromne promene, te fokuse na samo skepticizam, razrušavanje svega pa i jezika, on je rekao jedini lek za postmodernu jeste neizlečiva bolest romantizma. Dakle, emocije. Dakle, opet bolest srca. Emocije, dakle, su lek. I to je odličan kraj. Da. Profesore, hvala vam puno na divnom razgovoru. Hvala vam. Da li znate da je jedan od najprirodnijih sastojaka za lepu kožu upravo voda? I vi znate da je moja preporuka Aquagala, a ono što izdvaja vodu Aquagala u odnosu na druge vode je sadržaj jednog minerala, silicijum dioksida, koji u vodi Aquagala je prisutan u visokoj koncentraciji. Taj silicijum dioksid se još zove i mineral lepote, zato što učestvuje u formiranju proteina kolagena i elastina, usporava starenje, podmlađuje telo i koži daje sve ono što i želimo, elastičnost, punoću i čvrstinu. Dakle, do zdrave lepote o kojoj mi pričamo, jednostavno možemo da dođemo sa najprirodnijim proizvodom za lepotu, a to je voda Aquagala. Moja današnja gošća smatra da su pozitivne misli preduslov za srećan život. Ako bih trebala da izdvojim mladu glumicu koja uprkos ogromnoj popularnosti odiše jednom zdravom jednostavnošću i negovanjem pravih vrednosti na svakom koraku, onda bi to bez razmišljanja bila ona. Danas reč ima i posebno mi je drago zbog toga glumica Tamara Dragičević. Tamara, zdravo, hvala ti što si danas sa mnom, tim pre što znam da trčiš u vrtić po decu. Jeste, i hvala ti što smo ovde napolju, što nismo morali. Malo smo u lepšem ambijentu. Tako je. Aj, reci mi, molim te, kako izgleda sada jedan tvoj dan i kako stižeš sve? Da svaki dan je novi dan i drugačiji, ali nedelja, preko nedelje, to stizanje u vrtić do 8:15, pa i kad nema proba, onda evo sad sam od skoro počela, to je zanimljivo za tvoju emisiju sa treninzima, dva puta nedeljno. Kada je na spisku trening, onda je to, a ako nemam trening, pa ne znam, popijem kafu, uradim nešto za sebe, imam to malo slobodnog vremena. Sastanke koje treba da imamo, evo ovako nešto, intervju neki, obaveze moje i trudim se da onda to sve završim do 3. Eventualno 3:30 kad odlazim po decu i onda sam njima na raspolaganju i uvek moram, pošto Stašino prvo pitanje kad odem po nju u vrtić je koje iznenađenje ima i šta sam smislila za taj dan. I onda će malo biti sa mnom pa dolaze bake na čuvanje. Rekla si pomoć baka, ali ja znam da i Petar i ti jednako delite posao. I ako jedan da. Stašu vodi negde, drugi Lazara preslači, radi sve što treba. Ali me interesuje kako to izgleda u ovom poslovnom delu. Ovo što smo u projektima, u tom igramo oboje i imamo ozbiljne i podjednako velike uloge, ali interesantno da nemamo nijednu scenu zajedno, jer smo potpuno u dva različita vremenska perioda. Petar pokriva tu 91. kada je već Toma se lečio i te torneju poslanju, a ja sam, spadam u to Tomino detinjstvo i prošlost i taj period kada je upoznao Silvanu. Tako da se tu nismo imali ni jedan zajednički snimajući dan, ni jednu scenu zajedno. U Žigosanima nismo isto. Imali. U Vojnoj akademiji je igrao i Petar u toj prvoj sezoni. Ni tu nismo imali ništa zajedno. A radili smo zajedno na predstavi Ona se više ne igra, Rođena gospodina Nušića u Zvezdari. I eto, interesantno je premijerno za tvoju emisiju. Od septembra bi trebalo u Ateljeu 212
ako sve bude okej, da radimo zajedno novu predstavu. Pošto zdravo mislimo, moram da te pitam i da li živiš i misliš zdravo. Da, ja sam, pa mogu da kažem da živim zdravo. I ovo nije za emisiju, nisam sklona porocima. Dobro. Nikada bila. Pušač jesam, moram priznati, neću lagati. Ko prizna, ali sam se jako praši, kasno propušila i bila sam, to je kad je taj period kad svi u tom teenage, pa kasnije srednja škola, fakultet, svi propuše i probaju, pa možda posle prestanu ili puše do kraja života. Ja sam to nikada nisam ni želela, niti me to zanimalo, nisam ni umela i to mi je tako bilo kao bez veze. I ja sam zapravo za ulogu tu koju smo Petar i ja zajedno radili, zanimljivo je da sam morala, igrala sam Ljubinku Bobić i Ljubinka je stalno pušila i držala cigaru i to. I ja sam morala u predstavi sa muštiklom da pušim, ali ja nisam znala da pušim. I onda mi je Petar kupio muštiklu kao da imam za probe da vežbam. I ja tako naučim da pušim i onda sam malo tako zezanja da mi neko da cigaru, svi su mi rekli propušit ćeš, ja rekao, ma ne, ne, ja sam ovako to malo posle predstave, pre probe. Nažalost, to izgleda jeste pravilo da ja jesam propušila. Može da prođe i par dana da ne zapalim cigaru, ali navika je. Eto, to je dobro. To znači da ipak nije još uvek ta zavisnost toliko jaka i da ima nade da ćeš ti posle naše emisije možda i taj porok odbaciti. Prestati, da, da imam i taj porok. Ali što se tiče zdravog života, da, svaštarim, mogu da jedem svašta, mogu da jedem neredovno, ne stignem, pa onda uzmem pa pojedem šta mi padne pod ruke, šta je prvo na šta najdem, ali sam rešila, sada od skoro, sam krenula sa treninzima i imam program ishrane, to je ta proteinska ishrana i stvarno se sada toga pridržavam, što znači da sam izbacila slatko, šećer, brašno, možda čak i to u nekoj kasnoj fazi, ali umerenije i to je sasvim... Pa tako je, da. Ali sada mi ovo prija i eto malo da se očisti organizam, tako da vidjet ćemo. Mislim da će izdržati. Dobro, pratimo. Znam da si srednje dete rasla u velikoj porodici, vas petoro, brat, sestra, tata, mama. Po čemu pamtiš svoje detinjstvo? Pa imam samo najlepše uspomene i ja sam stvarno mnogo zahvalna ovim mojim roditeljima što nas je troje, jer to je prelepo i imate dva najbolja prijatelja za ceo život. Sestra Marija je najstarija, onda sam došla ja i posle 5 godina se rodio Miodrag, Miša. I to su zajednička putovanja, život na Novom Beogradu. Odrasla sam u 37. bloku i to je potpuno nekako drugačije jer imate svoj kraj, svoj vrtić, jednu školu, društvo koje je iz kraja i onako stvarno jedno lepo detinjstvo. Koje roditeljske lekcije pamtiš? Možda ne bih mogla kažem da su bile lekcije jer je pristup naših roditelja nikada nisu bili strogi. Naprimjer, nismo imali ona kažnjavanja da ne smemo da izlazimo po 7 dana napolje ako nešto uradimo što, ne znam, je prekršimo pravilo ili uradimo nešto što nije okej, što oni smatraju da nije kako treba, nego su stalno bili razgovori i ta posvećenost i tu je mama imala glavnu ulogu i mislim da sa mnom i sa sestrom kao ženskom decom je stvarno mnogo pričala o svemu i nekako mislim da je lepo da nije bilo tabu teme. Mi smo stvarno sa njima uvek mogli o svemu da pričamo i osjećali smo tu slobodu i nismo imali potrebu da sakrijemo ništa od roditelja. I mislim da je to poenta nekako roditeljstva i da to stvarno mnogo znači jer ti što više ti tvoje dete kaže i ne krije od tebe ili se ne plaši da će za to biti kažnjeno, osuđeno, ti imaš tu slobodu da njima stvarno je dobro jer ko će ti dati najbolji savjet osim roditelja. Tako da u tom smislu sam uvek imala prijateljski odnos, kako god to zvučalo, ali jeste tako i mladi su roditelji. Mama je postala, Mariju rodila sa 24 godine. Znači, bila je... I ti si krenula, i ti si mlada. Da, ja sam sa 27. I možda je za kraj rano da te pitam kako vaspitavaš svoje decu, jer su još uvek mali, ali
kako ćeš ih i čemu ćeš ih učiti u budućnosti? To sam se stvarno od početka trudila, da je kada pričam, ajde da, Lazar je mali, on je ovaj, to je, ja sam to drugo dete, ta druga deca imaju tu privilegiju da nekako u hodu i u letu hvataju te neke cipe, ja sam načela. Ti si treća, vi ste već treće dete je. Sam odrasta i sa ovim starijima. Ali ja sam da isto tako, kao mlađa od Marije 3 godine, sve što je mama sa njom prolazila, ja sam 3 godine ranije prolazila jer sam sve sedela, slušala njihove razgovore. E onda ja odem pa mojim drugaricama to pričam, kao šta treba, kako ne treba, šta je okej, šta nije okej, šta sam čula od sestre, šta se desilo. I zato sam rekla da sigurno kada budem imala svoju decu, to će biti da pričam sa njima i kada sam sa njima, da sam 100% tu, da nema ono čekaj stani, ona mi nešto kaže, ja je nisam čula ili aha, dobro, da, važi, može, uzmi, samo ćuti. Toga nema, nego stvarno ono što ne sme nikada. Uglavnom se trudim da sve može i da joj objasnim i kada nešto ne može, zaista joj uvek objasnim zbog čega. I sad to je zanimljivo, ona je navikla sada da joj sve objasnim kada nešto, a zašto? I to je naravno, to sva deca imaju 1000 zašto, ali ona je, aha, dobro, da, samo mi kaži zbog čega, ili zašto to nije dobro, ili zašto je to opasno. Ali ja sam, mislim, uvek uživam u tome i ona je već velika devojčica je i s njima je to uvek razgovori su sada kao sa drugaricom. Ali to su i kad legnem u spavljivanje, kako je bilo u vrtiću, uvek pitanje da mi priča šta se desilo, pa onda oni tu nešto kažu što možda ne bi rekli ovako, došli sami i ispričali, pa onda o tome pričamo kako treba, šta treba. Tako da mislim da je ta posvećenost, iskrenost, a pod broj jedan, mislim da mi svojim primerom najviše ih vaspitavamo i učimo. Ti možeš da pričaš šta hoćeš ako oni vide da ti se toga ne pridržavaš, da se ne ponašaš tako i samo nekada osvestim, pošto ih vodim sa sobom, uglavnom mislim svuda i trudim se da nekako učestvuju u svemu što jeste prikladno njihovim godinama i što je okej, kako nekada sam osvestim kako ona mene gleda, kako ja pričam, ne znam, u prodavnici, kad sretnem nekoga na ulici, tako je. I ona zapravo mene posmatra i onda kad posle vidim nju kako je to nesvesno izimitirala, ja shvatim pa da, zapravo zaista gledaju sve kako se mi ponašamo, kako pričamo i... Ja neću, znam da treba da ideš, već se vreme primaklo. Neću više da ti uzimam vreme, ali mi stvarno razgovor sa tobom bio pravo uživanje. I meni. I volim tvoju emisiju. Interesantno je da ti kažem sada u emisiji da sam jednom prolazila u našem kraju parkom i sedeli su neki mladi ljudi na klupi i kao ja uopšte ne gledam televiziju, kao ni ja gledam serije i to. Samo gledam emisiju o zdravlju na Novoj televiziji Katarine Bajecka. To je samo njenu emisiju i to volim i to moja mama gleda i to moja baka ne propuštaju ni jednu. Tako da mi je bilo interesantno da znaš da ste gledani. Drago mi je da do ljudi dođu i ovakvi razgovori i neki korisni savjeti o zdravlju. Mislim, to u ovom vremenu mislim da to svima treba. Jeste, da. Mnogo mi je drago i mnogo ti hvala. Hvala tebi. Jedno od pitanja koje se nekako nametnulo tokom ove pandemije je pitanje dobrovoljnog zdravstvenog osiguranja. Usled nekih objektivnih okolnosti epidemije, pristup mnogim zdravstvenim uslugama bio je otežan i ja moram da priznam da je to pitanje sa kojim sam se i sama često sretala, koje i mene lično negde zanimalo i drago mi je što ćemo danas, zahvaljujući našoj gošći, Katarini Krstajić, marketing menadžeru u kompaniji Millennium Osiguranje, saznati sve odgovore na ovu temu. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, Katarina, hvala vam na gostoprimstvu. Moram da vas pitam odmah na početku šta je to dobrovoljno zdravstveno osiguranje i šta građani dobijaju ako zaključe polisu sa vama? Dobrovoljno zdravstveno osiguranje predstavlja jedan oblik osiguranja koji u stvari omogućava klijentima da dobiju najbolju moguću medicinsku zaštitu i uslugu u mreži privatnih zdravstvenih ustanova. Njega mogu ugovoriti pojedinci koji imaju već zdravstvenu knjižicu, znači obavezno zdravstveno osiguranje kao dopunsko, tako je, a mogu i oni koji nemaju zdravstvenu knjižicu kao privatno zdravstveno osiguranje i dodala bih i to da takođe i strani državljani
mogu da ugovore dobrovoljno zdravstveno osiguranje. Pored toga što pojedinci mogu da ga ugovaraju, jako je interesantno pomenuti da i poslodavci mogu da ga ugovore za svoje zaposlene, posebno oni koji žele da privuku kadar određeni, a i da ga zadrže. Je to jako, da brinu, važan, da tako, jako važan benefit za samog zaposlenog. E sad, šta, kako to konkretno funkcioniše? Kada neko zaključi polisu, kako to izgleda i kako dođe do pregleda i do željenog lekara? Znači, naši osiguranici sklapaju ugovor o dobrovoljnom zdravstvenom osiguranju na 12 meseci. U toku tog perioda oni dobijaju personalizovanu karticu, što znači da oni odu u željenu medicinsku ustanovu i sa tom personalizovanom karticom jednostavno taj odabrani pregled mogu da izvrše. Znači, ništa ne plaćaju na licu mesta, nego je kartica, da kažem, taj ulaz u odabranu medicinsku ustanovu. Takođe bih dodala i to da svi pregledi se zakazuju preko našeg call centra koji je dostupan 24 sata, 7 dana u nedelji, što znači u po bela dana, u pola noći. Kad god zatreba. Kad god vam zatreba u skladu sa vašim obavezama, vi možete da pozovete naš call centar i da zakažete u najkraćem mogućem roku pregled. Znači, možete da birate i termin bez uputa, svakako. Možete da birate i ustanovu, a možete da birate i lekara. Tako da je zaista, da kažem, dakle, fleksibilno. Sve što je u suštini, jeste. U suštini potrebno. I ono što bih istakla takođe, da osiguranici koji, na primer, izvrše određeni pregled u nekoj drugoj ustanovi koja nije u mreži naših partnerskih ustanova, takođe mogu da refundiraju troškove. Znači, ukoliko ne pozovu call centar, nego samo inicijativno odu, mi možemo da im refundiramo te troškove ukoliko su, naravno, ti pregledi već definisani u polisi. Da, polisom. Yes. E sad, pošto moji gledalci i ja iz nedelje u nedelju zdravo mislimo i uvek pričamo o prevenciji, da je prevencija u suštini pola zdravlja, da li se dobrovoljno zdravstveno osiguranje bavi ovim segmentom zdravlja? Dakle, da ne zovu i ne zaključuju police samo kad treba, nego i da održe ono što je dobro. Tako je, tako je. Mi imamo nekoliko paketa osiguranja, tako da osiguranik može u skladu sa svojim potrebama i po svojoj meri da izabere koju će polisu. Pa tako, imamo i dopunsko osiguranje za sistematske preglede. Mm-hmm. Takođe, u okviru njega se dobijaju i pregledi, odnosno mogu da se ugovore isto stomatološke usluge, onda pregledi kod oftalmologa, dopunsko pokriće za COVID, što je takođe jako interesantno. Da, što je i bilo je aktuelno. Jeste, još uvek je aktuelno. Jeste, tako da smo mi, eto, našim osiguranicima omogućili i da se, da kažem, zaštite, odnosno dobiju van bolničko lečenje za, ne daj Bože, da im se desi da virus COVID-19, znači, prosto da, ih, da kažem, zadesi. Da li su te polise dostupne svim? Da li je to u materijalnom smislu dostupno svakom građaninu? Apsolutno je dostupno. Mislili ste, znači, građani, osiguranje misli na to. Jeste, mislili smo svakako. Ono što sam vam i rekla, znači, mi pravimo takozvane polise po meri. Što znači da vi kažete, izaberete koje želite rizike da obuhvatite vašom polisom i koje su vaše mogućnosti platežne, tako da mi pravimo za svakog ponosob u skladu sa po njegovoj meri, znači, polisu. Što se tiče same cene polise, znači, ona zavisi od više faktora, ali generalno gledano mogu da vam kažem da jedna mesečna prosečna polisa košta manje nego što košta jedan specijalistički pregled u privatnoj zdravstvenoj ustanovi. Evo, mogu neke otprilike da kažem, iznose da vam kažem. To je, recimo, koliko imamo neku zdravu, mladu osobu, ona može da ugovori neko osnovno pokriće za već iznos od 10 evra mesečno. Hvala vam puno i radujem se da se uskoro ponovo družimo i pričamo i o putnom osiguranju. Hvala i vama. Mi smo stigli do kraja još jedne naše zdrave priče. Ja nisam slučajno izabrala da današnju emisiju završimo rečima lekara i pisca Antona Čehova, koji kaže da mudrost ne dolazi sa godinama, već sa obrazovanjem i učenjem. I budite uvek gladni znanja. Prepustite se usvajanju svakog novog znanja, širite vaše vidike, jer to je najbolja hrana za mozak. Smejte se, jer je to provereno najbolji lek. A mi ponovo zajedno zdravo mislimo za 7 dana. Vidimo se.